Gospodine Vančiću, danas je 1. septembar, krenulo se u nove radne pobede, onako živo je od 8 sati u vašoj školi, u svim školama u gradu, ali ako negde izostavimo ovaj početak, kada smo rekli nove radne pobede, tu mislimo i na nove borbe koje predstoje u 2017. i 2018. godini, i ove godine niste bili baš najzadovoljniji kada je upis u pitanju, ali opet izvukli ste se, da kažemo, opet upisali ono što je bio prioritet. Ajmo da se podsjetimo malo tih dana. Pa tako je. Što se tiče upisa, imali smo problema sa ministarstvom, odnosno u početku nam je rečeno da ćemo imati tri odelenja u planu upisa. Kad je sam konkurs izašao, odelenje tehničar za zaštitu životne sredine nije bilo u konkursu, pa smo onda mnogim dopisima ipak uspeli da dobijemo to odelenje. Jeste da je to bilo na par dana pre popunjavanja liste želja učenika, tako da se to odrazilo i na broj učenika koji su upisani u prvom i drugom upisnom krugu. Međutim, ipak možemo da budemo zadovoljni, jeste da odelenje nije puno, ali u ovom odelenju će biti za sada 22 učenika imamo, tako da s te strane smo i zadovoljni. Drugo odelenje tehničara za polimere je takođe puno, tako da smo se, što kažete, po znaku navoda izvukli ovoga puta, ali sve u svemu, novu školsku godinu počinjemo sa dva odelenja, što je i neka praksa zadnjih godina. Da li ćete pokušati nešto da uradite, ne bi li se ta slika promenila u buduće? Pa, ili ste istrošili sve ideje do sada? Pokušavamo. Ideje, naravno, nikad nismo istrošili, međutim, ne zavisi sve do nas. Tako da imamo u planu neke nove smerove, možda i atraktivnije smerove u nekom drugom području rada, ali ja dok sve dozvola, oko toga ne dobijemo bolje, da ne pričamo, da ne bude da... jer ipak treba i saglasnosti ministarstva i lokalne samouprave za sve te nove profile, pisanje elaborata, odobrenja ministarstva, ali to nam je prioritet. Imamo u planu da ubacimo jedan novi obrazovni profil u našoj školi. Nadamo se već od naredne školske godine.